Ok, ljudi, danas igramo Roblox quiz igrice. Ovih igrica ima na milion i danas ćemo da probamo nekoliko. I naravno, pročitali ste naslov, svaki put kada pogodim nešto, nekoga, nebitno šta, ja ću dati besplatno Robuxe ljudima iz moje grupe. Bukvalno besplatno, zato što sam ja dobar čovek, najbolji čovek. I ja kada crknem, meni će da stave tron u raju. Mislim, verovatno ću da odem u raj, bože me sačuvaj, neću ovaj dupa, kao. Tako da, ajde, krećem. Anime imamo, da pogađamo anime likove, logo, Five Nights at Freddy's, joj, pa ne znam šta da izaberem, oh my god, Jump, ajde da vidimo ovde, Undertale, to ne znam šta je Undertale, reperi, to nemam pojma, youtuberi, ajmo youtubere, zato što sam ja youtuber, jel te, pa moramo da znamo youtubere, jel da, ok, ovako, prvi youtuber je naravno naš omiljeni Flamingo, ok, Flamingo, ovo je PewDiePie, oh my god. PewDiePie, ovo je isto Roblox youtuber Denis. Ovo je, je ovo DentiDM ili, ajde vidimo DentiDM, jeste, okej. Joj, znam nju, joj, njeni klipovi stalno iskaču na YouTube. It's funny, tako nešto. It's funny, jeste. Ovo je tako teško da pogodiš, bukvalno nije kao da ti piše ime kanala, bukvalno na slici, naravno, nije kao da piše. T-Series, ovo je Mr. Beast, MrBeast, dobro. Joj, kako se piše njegov username, ljudi moji, ovaj ime na YouTube-u, znam koje je, ovo je Jacksepticeye, ali kako se to piše? Jacksepticeye, jeste, ovo je još jedan Roblox youtuber, naravno, Krikcraft. Jo, čekaj, koliko sam ja ljudi već pogodio, ja sam trebao da brojim. E pa nisam brojao, tako da nebitno, zapravo nisam brojao, bukvalno sam se uživio ovo da pogađam youtubere i sad sam se zbunio, okej, sljedeći je, ko je ovo, majko ti, ovo, znači ima slot. Znači, ovo je neki, možda, gamer slot, možda, nije. Jeste? Okej, nemam pojma, otvorilo se. Joj, ma brate, pa sad, boga mi, ne znam ko je ovo, ovo je neki, ovo je nikad video njega, ja ne znam ko je ovo, ja bukvalno, čekaj, a koliko je skip stage, ali ne, to je varanje, ne smijem da skipujem stage. Ovo je, braćo, neki ljubičasti, purple guy, jel jeste, ajde, jel to, nije. Pa kako se zove, ovaj, kako, nikad ga u životu nisam video, evo, ku nemam se, nemam pojma ko je ovo, ovo je neki Minecraft youtuber, jel da? Verovatno, zato što ima tako neki Minecraft avatar. Možda i nije Minecraft youtuber, nemam pojma. Ali ja ne znam ko je ovo, tako da idemo dalje. Dobro, ajde da probamo sada, na primjer, da vidimo ovdje. Dobro, ovdje ne znam pola stvari, nisam znao ni youtubere. Tako da, ajde idemo ovdje da vidimo. Oh my god. Minecraft, imamo životinje, mimovi, Roblox kape. Šta ima još gore? Ajde, molim vas, ovdje ima mnogo stage-ova, ljudi moji. Ubice, emoji, video igrice, superheroji. Ajde, idemo još gore, možda nađem nešto cool, ajde. Vidite ovo, Roblox igrice, teško, ajde ovo. Prva igrica je naravno naša omiljena, Adopt Me, dobro, ovo je Jailbreak, ovo je Arsenal, dobro, ovo je Pet Simulator X, ovo je igrica u kojoj nećemo da pričamo, a to je Meep City, dobro, ovo je moja omiljena Tower of Hell, joj, kako ovo da, ako ovo napišem dobro, svaka mi čast, Survive Natural Disaster.
Disaster. Jao, ne, nisam dobro napisao. Ne znam kako se piše disaster, aj beži, prema otkuzda, ma nemam pojma kako se piše disaster, ma baš ja imam mozak da znam kako se piše disaster, ma daj molim te, daj disaster. Nam šta je disaster, ne znam kako se piše, tako da nebitno. Nebitno, idemo dalje, bože, pa ništa neću pogoditi. Uvidi A Girl Jennifer. Jenna the Hacker više nije popularna, to je prošla priča, bože me sačuvaj. Vidite ovo, K-pop bendovi, ajde vidimo koliko znam K-pop bendova, ovo je BTS, znam, ovo je BTS. Eto, BTS, ovo su neki momci u crvenom, da, ne znam ko je ovo, idemo dalje, nemam pojma, znam samo BTS, ja od K-popa znam samo za BTS i Blackpink, za ostalo me ne pitajte, ne znam. Oh my god, Kakegurui, ajde Kakegurui, gledao sam Kakegurui, tako da trebao bi da znam sve likove, ajde Yumeko, ovo je Yumeko, joj, kako se ova zove, joj majku ti tvoj, ova ludača, joj bože, ova što je luda za Yumeko, kako se zvala? Nije Kirari, ovo je, brate moj, kako se, jao, brate, gledao sam Kakegurui, ne mogu da se sjetim, davno je bilo kad sam gledao Kakegurui na Netflixu, znam za Yumeko, znam za Kirari, pa to je to, znam samo za njih dve u stvari. Oh my god, beži odavde, oh my god, ja ne znam skoro ništa, ljudi moji. Ajde da probamo anime, znači ovako, ajde, znači ja kažem da volim anime, tako da ovo bi trebao da znam. Ovo je Pokemon, dobro. Ovo je, ovo znam, Dragon Ball Z. Ovo je Naruto. Joj, moram da vam ispričam nešto, znači, bio je kao na YouTube-u neki Naruto video kad sam imao možda 11-10 godina i tu je Hinata govorila kao Naruto-kun. I uglavnom ona je rekla Naruto-kun, razumete? I ja to nisam razumeo što je ona rekla tačno i ja sam razumeo da ona rekla Naruto-kukun. I onda sam ja svoj vreme govorio Naruto-kukun. Zato što sam vežbao svoj anime glas, razumete? I onda sam govorio Naruto-kukun. I u stvari, i onda sam na kraju provalio da nije Naruto-kukun, nego Naruto-kun. Tako da, da, to je bilo jako zanimljivo. Uglavnom, ovo je One Piece. Joj, kako se ovo zove? Ovo je nešto Brother... Nešto Brother, Ele Kamptres, Eme Klampres, Eme Trutrus, Eme... Nešto Brother, nešto sa braćom. Braća... vanzemaljci, ne, braća gvozdeni, braća, nemam pojma, neka braća su u pitanju, nešto Brother Ele Krampes. Otpisujem se kao anime fan, ja nisam nikakav anime fan, nikakav, bukvalno, znači nikakav, ajmo da pogađamo logo, brate, ništa nisam pogodio do kraja, a bukvalno ništa. Ovo je, ajde, Roblox, ovo je Apple, ili kako sam ja pregovorio, Apple, bože me sačuva, Apple, ali dobro, nebitno. Ovo je moj omiljeni brand, znači ja obožavam ovaj brand, znači patike, sve obožavam kod njih, Adidas, naravno, ovo je McDonald's. Vidi ova što ne zna koji je ovo brand, Fude Fun. Je moguće da ne znaš da je ovo... Nike, šta je ovo, brate, ovo je teško, šta je ovo, je li ovo TikTok, šta je ovo, Mio, je li znaš koji je ovo brand, a, YouTube, je li ovo YouTube, ne znam, brate, šta je ovo YouTube, ovo mnogo teško, JT, je li moguće ne znate da je ovo YouTube, je li moguće ne znate kako se piše YouTube, brate, ja ne mogu da verujem da ne znate kako se piše YouTube, oh my god, kakvi su ovo ljudi da ne znaju kako se piše YouTube. Ovo je Google, ovo je Wikipedia, okej, evo je Wikipedia, i evo ga, završio sam logo, oh my god, ljudi moji, barem nešto da završim ovoj igrici, a to su logoji, pa brate, eto, vidite koji sam ja mozak, ja ne znam ništa drugo sem logo, ali dobro, mislim, to je dobro kada znate logoje, bukvalno, ne znam šta još da probam, ljudi moji, zato što bukvalno sam idiot, ja ne znam ništa, znači, bukvalno skoro ništa, ajde da probamo Minecraft. Ja sam kao početnik u Minecraftu, tako da sigurno ću znati ovo što je. Ovo je Steve, okej, ovo je Steve, nije ovo Enderman, ovo je... Je li ovo Creeper?
Creeper, jeste Creeper, okej. Okay. Ovo je Enderman, da. Ovo je the only spawn in the End City. Jedini spawn u End City. Nikad nisam bio u End City. Kako ja, City, kako ja mogu da znam šta je ovo? Nikad nisam bio kod onog zmaja kojeg trebamo da rešimo da bi završili Minecraft. Nikad nisam stigao do tamo zato što je preteško. Tako da nemam pojma šta je ovo. Bukvalno ne znam. Oh my god. Ja trenutno u grupi, ljudi moji, imam 81 Robux, a rekao sam da ću dati sve ove Robuxe koje imam u grupi, tako da sada ćemo da damo sve Robuxe iz grupe ljudima koji su u grupi. Logično. Evo ako ljudi moji, znači ovo su srećnici, znači prvi je ja sam Ivano 7, onda imamo Laru, ona dobija 7, znači svi dobijaju po 7 Robuxa, zato što jel te računao sam, tako da imat ću za sve ako svima dam 7 Robuxa, a 7 Robuxa je, kao što znate, sasvim dovoljno da se kupi nešto iz King's Squad prodavnice u Robloxu, tako da, evo, ostaje mi 2 Robuxa, tako da, eto ljudi moji, što da vam kažem. Znači, ukupno dajem 84 Robuxa, tako da idemo odmah. Evo ga, bam, eto ga, i ostalo mi 2 Robuxa. Ja sam imao 81 Robuxa, ali u međuvremenu sam dobio 86, tako da znate, zato je 84, zato što sam u međuvremenu dobio 86, ali nebitno je. Ne znam kome da dam 2 Robuxa, brate. Da vidimo, Lara, ajmo Lara, ona je prva, ajde, Lara. Ne znam šta ćeš da radiš sa 2 Robuxa, ali eto. 2 Robuxa za Kings FP Lara i sada imam 0 Robuxa. Tako da, eto, pišite mi u komentarima ako želite još ovakvih videa. I da, ako je neko od vas dobio Robuxe, nema na čemu. To je bilo to od mene, ljudi moji. Mi se vidimo u sljedećem videu.